Ja, ook best een nazi, man. Neki tunel. Ladno ko u grobu. Sve neki prolazi katakombe. Pite Boga. Šta tu sve nema? Evo suvenirnice koje kake. Nije loše. Neki kafići. Koga na Novi Sad. Sunce zajebava. Gore restoran. Ajdemo gore pa ćemo vidjeti šta ima tamo. Da malo obiđemo ovaj. A me slikaj ovdje. Snimam sunce. Oko ove cijeli zidine se nalazi prostor. Od trave. Ko znam šta ima ispod te trave. Dunav obilazi. Petrova radija, skup tuđavu. Ide tamo. Ovo je iza. Ide tamo. Sredskim kaosom. Baš je krasno. Restoran.
nebodere.